Lepo sam ti bre Lazare rekao da ne ostajemo dugo. Ti si trebao da poneseš ranu, znači to nije bila moja obaveza. A šta bre nije bila tvoja obaveza? 10 puta sam ti ponovio. Ponesi Lazare ranac, ponesi Lazare ranac. Ti si imao samo tu obavezu da uzmeš ranac i odneseš ga, samo tu. A zašto ti ne bi mogao? Pa vidiš ove čizme, znači loše su, ovdje mi ulazi sneg i ako mi uđe sneg bit će onda mokre čarape i onda će majka da me grdi, znaš kako me ona grdi, znači skuplja dara nego mene. I još ću se prekladim i poslije nema 3 dana u školi i eto, zbog jednog ranca. A zašto ti ne bi mogao? Pa vidiš tamo kod onog plavog. Tamo ima kuća, ti se, znaš, ja sećaš da se ja mnogo plašim kušića. Šta da odemo s druge strane pa da mu priđemo sljedu. Može, dobra ideja. Ajde. Ajde. Au, Lazare, jednoga kuće. Jokice, znači ti se plašiš kućića, znači ja jedino mogu tamo da odem, znači treba da se preskočim, ovdje ne mogu da se povučem. Visoko maj. Čekaj, prvo da se povučem. Aj bre Lazare, šta i moramo nađemo neki drugi način da se poručimo, mislim. Čekaj, ovako ću. Daj mi lopovski. Ej, pa prijatelju, ne mogu zato što, vidiš, navišu mi rukavice. Ako mi ih pocepaš, majke će mnogo da se dar na meni, ja ću da budem kriv. Da, su ti sad rukavice bitnije. Bog, that's straight! O, gde si Bogdane? Treba nam tvoju pomoć. Vidi, rana sam ostao ovdje, ne možemo nikako da ga uzmemo. Meni ovdje čizme je prepuštao sneg, evo već mi ušao sneg. A ovaj ne može zbog kućeta ovdje. Uješći ga kućeta. Ne mogu držati Lazara, Lazar je više od mene. Au ljudi, kako ćemo sad? Čekaj, da bi ti možda mogao da podigneš Bogdana, pa onda Bogdan da ide. Ma bre, konju shvati, nove su mi rukavice. Lazare, da li bi ti možda mogu da podigneš Bogdana? Pa ti znaš da se ja plašim visine. Hajmo onda se vratimo u školu pa da vidimo šta ćemo da radimo. Ajde. Aj bre ljudi, nismo valjda toliko glupi da ne možemo da uzmemo pišljivi ranac. Čekaj, smo isprobali sve opcije. Jao, ne, stani, može Bogdan da se povuče između šipka. Pa pazi sad tamo da se vraća. Aj nisam ja baš toliko mršav, Đokiću. Dobro, čići tako izdaleka, nemoj da se ljutiš. Čekaj, nismo probali sve opcije. Ja ne mogu tamo da dođem zbog čizama. Ja se plašim kućeta. On se plaši kućeta. Ti, Bogdan, jedino možeš da dotrčiš od tamo. Ti nemaš ništa da... Ali sam ti rekao malo pre, plašim se visine, neću. A mam bre, samo trebaš da dotrčiš do tamo i uzmeš ranac, nema visine bre. Ne mogu, mrzim me, vidi koliko je dubok sneg, snalazite se kako znate, i onako je to vaš ranac, nije moj. Ma ima da može, trči po ranac kad sam ti rekao. Đokić, ozbilji se. Znači, trebamo da idemo kući, evo već... Znači, pišavam se, ne možemo da idemo, moramo da idemo kući. Na oči ne vidim koliko mi se pišava. Vidi, šta imamo u rancu? Može možda bez ranca da krenemo. Pa, 2 telefona, 3 kamere, 1 laptop, 4 punjača. Ne serimo 2 telefona, tvoj i moj. Kako 4 punjača? Znači, 2 telefona imamo. Čekaj, možemo da zovemo onog šuntavog Marka, on je dohvatio svima loptu kada igramo fudbal. Pa debilu što ime da ga zovemo kad su nam tamo telefoni. Ha. Gde si mali? Možda išći tamo po ranac? Ne mogu, smrzim se. Aj, jebate. Bre Lazare, malo ti ja po ranac nekad pojede kuću. Čekaj, evo ga još jedan ovdje lazi. Možemo njega da pitamo, stani. Izvini. Vidiš oni ranac tamo ovaj plavi? Možeš samo da odeš po njega i da ga daš? Pa naravno, ne znam što vam je to problem da odem. Pa dobro, super, onda idi.
Evo, Đokić je otišao, ne mali, konačno će da uzme ranac, konačno ćemo da dobijem telefone, konačno ćemo da idemo kući, konačno ću ja da se ispišam ko čovjek. Lazare, ubili smo čoveka zbog ranca. Ubili sam čovjeka. Pa dobro, ne veze, imaš 7 milijardi ljudi. Vidi, imamo dve opcije, znači da uzmemo ranac ili da idemo kući, treće nema. Ne, Lazare, stani, ipak imamo 3 opcije. Evo, još jedan dolazi. Izvini, možete da ga dohvatiš tamo? Ne! Đokiću, viš da niko neće da dohvati ranac, znači idemo mi kući, niko neće da ga ukrade, ajde, idemo kući. Ne, stani. Neko će da nam ukrade ranac. Vidi kako niko nije nam pomogao za ranac, niko neće da ga ukrade. Doći ćemo sutra kad bude bilo manje snega, ćao. Ko ovdje dolazi još? Ajde, idemo. Sanjka, treba pomoć. Mogu da vam pomognem za ranicu. Pa kako ti... Ne, u stvari može, naravno. Ali imaš duboke čizme? Imam sve. Imaš sve? Nepušaj se kući će E, sve. pa hvala ti onda. Može znači da nam dohvatiš ranac? Mogu. E, super, brate. Hvala ti, mogu. Vidiš ti Đokiću da uvijek ima dobrih ljudi. Pa ajde dohvatimo. Hvala ti. Vidiš kako su uvijek ljudi. Da. Sam trebaš da dođeš do prava. Vidi, on trči da nam donese ranac. Vidi kako je dobro. Čekaj, što je tu sam.